Dobar dan svima, drago mi je da mogu da vas pozovem na konferenciju za štampu i da pozdravim naše drage goste. Naime, došli su nam predsednik regionalne lekarske komore za jugoistočnu Srbiju, dr. Aleksandar Radosavljević i dr. Milan Simić, predsednik upravnog odbora lekarske komore Srbije. Mi smo sazvali ovu konferenciju za štampu pod naslovom U kom pravcu ide srpsko zdravstvo, zato što smatramo da problemi kojima obiluje srpsko zdravstvo su se zaista toliko nagomilali da ispred lekarske komore moramo i mi da damo neku reč i da pokušamo da damo svoj doprinos u rešavanju tih problema. Pa bih sada dao reč doktoru Aleksandru Radosavljeviću da kaže i on nešto malo o tome. Zahvaljujem doktor Iliću na gostoprimstvu i na pozivu da danas budemo ovde svi zajedno. Ja moram da kažem da su sa nama ovde i doktor Steva Stanešić, predsednik Skupštine regionalne komore, i doktor Slaviša Antonijević, predsednik izvršnog odbora našeg ogranka. Pa reči samo o regionalnoj komori. Čisto da naši gledalci i slušalci znaju, regionalna komora za jugoistočnu Srbiju jeste jedan od ogranaka lekarske komore Srbije koji praktično pokriva teritoriju od Požarevca do Preševa. U tom smislu mi smo posle okončanih izbora za tela i organe i regionalne komore i lekarske komore Srbije, mi ovde danas istovremeno i u poseti našoj područnoj kancelariji Pirot, koja spada u red uspešnih područnih kancelarija. A naravno tu smo i sa željom da opet razgovaramo sa vama, sa predstavnicima elektronskih i štampanih medija, a sve u cilju promocije onoga što lekarska komora Srbije i naša regionalna komora praktično rade. Sa druge strane, svedoci smo svi zajedno najavljenih reformi u zdravstvenom sistemu, mada ja moram da kažem da lično smatram reč reforma potrošenom i izlizanom kada je reč o zdravstvenom sistemu, jer je to nešto što slušamo praktično godinama unazad. Od kako postoji Lekarska komora Srbije, promenilo se nekoliko ministara, praktično sprovedeni su ili polusprovedeni određeni projekti Evropske unije koji su imali za cilj da promovišu reformu zdravstvenog sistema sa manjim ili većim uspehom, ali mi kao lekari teško da možemo da budemo zadovoljni u čitavoj priči. Niko ne očekuje, pa samim tim i Lekarska komora, da bude ključni faktor u smislu direktnog donošenja nekih akata, jer to u krajnjoj liniji i nije direktni neposredni zadatak, ali u svakom slučaju da očekujemo da budemo uključeni u donošenje svih zakonskih propisa, o čemu će mnogo detaljnije i sadržajnije govoriti i doktor Simić. Sa druge strane, za ovaj uvodni deo samo da kažem, svedoci smo odlaska sve većeg broja lekara na rad u inostranstvo. Čisto da znate, znači, od kako radi Lekarska komora Srbije, to nije mnogo, i od kako se vodi ta evidencija nekih 5-6 godina unazad, pogotovo kada je reč o zadnjih nekoliko godina, mi smo na teritoriji praktično naše regionalne komore izdali preko 600 potvrda lekarima koje su neophodne, takozvana good standing uverenja za odlazak u inostranstvo. Mislim da je interesantan podatak za početak. Damo sada reč i uvaženom doktoru Milanu Simiću, predsedniku upravnog odbora Lekarske komore Srbije. Pa ja ću isto da pozdravim dame i gospodu koji prisustuju ovoj konferenciji za štampu. Ja sam i ovaj po prvi put da iz regionalne lekarske komore za jugoistočnu Srbiju, znači iz jugoistočne Srbije, je meni pripala čast i poverenje kolega da vodim upravni odbor lekarske komore Srbije. Međutim, od trenutka kada smo negde 2005. godine osnovani pa do sada, ono što moraju da znaju kolege koje predstavljamo, a i ljudi, moraju da znaju zašto smo mi osnovani. Nas je osnovala država, znači mi nismo udruženje građana, nego obavezna institucija svih lekara. Takođe, građanstvo, odnosno naši dragi pacijenti i kolege koji ne znaju, moraju da znaju da smo mi osnovani da bi zastupali i štitili profesionalne interese lekara, ali da bismo u ime 30.000 lekara, koliko
u ovom trenutku ima licencu, učestvovali u napređenju zdravstvene zaštite. Međutim, od trenutka našeg osnivanja pa do evo današnjih dana, osim toga što smo odradili sve poverene poslove, nismo se daleko pomerili u ovoj celoj priči, a mislim da je za sve ukupno građanstvo sadašnji i budući pacijente vrlo bitno da imaju lekarsku komoru i da imaju predstavnike svih lekara, jer je struka svuda u svetu nešto što se izuzetno poštuje i ceni. Kao što je moj cenjeni kolega rekao, mi ne očekujemo da budemo ključni, ali očekujemo da budemo neko ko će učestvovati u donošenju svih zdravstvenih politika u zemlji Srbiji. To se, nažalost, nije desilo i ono što se u prethodnih dana ne desilo, odnosno najavljivano je desilo se, formirale su radne grupe za izradu zakona, izmene zakona o komorama, zakon o zdravstvenoj zaštiti i zdravstvenom osiguranju. Znači, u ovoj zemlji se još jedan puta kreće od početka, nove neke radne grupe trebaju da promene ključne dokumente koje određuju kako, na koji način i uz koje ekonomske uslove će se pacijenti lečiti. I ono što sa žaljenjem moram da konstatujem, to je da ponovo predstavnika struke u tome nema. Novo rukovodstvo Lekarske komore će učiniti sve da izbori svoje mesto i ulogu u svemu tome, ali ono što je naš prevashodni zadatak je da koristeći kolege koji rade u zdravstvenim ustanovom i koristeći vas kao predstavnike građanstva, odnosno medije, pokušamo da objasnimo ljude u kom trenutak u kome se nalazi lekarstvo Srbije, ali i svi vi zajedno sa lekarima. Ono što je neposredan povod i za ovu konferenciju za štampu, o čemu se u ovoj zemlji mnogo priča, to je starosna struktura specijalista. Ono što možete pročitati u medijima i ono što je istakao Batut, znači starosna struktura lekara, specijalista je 50 godina. Zbog toga je država krenula u to da obnovi lekarski kadar i ono što se dešava su samo ono kako mi to shvatamo, samo neki počeci ili neke kapi u svemu tome, jer je na konkursu koji je raspisalo Ministarstvo zdravlja odobreno je 300 specijalizacija iz radnog odnosa i 300 volonterskih specijalizacija. To je znači za celu ovu zemlju otprilike 600 lekara, a 30.000 lekara, kao što sam već rekao, radi sa prosečnom starošću od 50 godina. Situacija je i što se tiče kolega koji rade, teška, jer mnogi lekari u ovom trenutku krajem godine i početkom godine odlaze i otišli su iz svojih centara i celokupan teret rada je pao na članove Lekarske komore koji moraju da istim tempom, sa manjim brojem ljude odrade veći posao. To je jedan veliki, još veći posao, a sa druge strane imate pacijente i imate medicinu koja je znatno napredovala, pacijente koji očekuju da budu što pre pregledani i njihova očekivanja ne samo da se ne smanjuju, oni ne žele da imaju manji, pretpostavljam da imaju manji broj lekara, znači interes i pacijenata, interes i Lekarske komore i Lekarstva Srbije je da lekara bude što više. A kada govorimo o mladim kolegama i mladim lekarima, znači oni su neki treći deo i treći stup ove priče. Imamo priču da je, znači, kolega rekao iz regionalne lekarske komore, 600 mladih kolega je zatražilo potvrde da može da ode u inostranstvo, a to se na nivou Lekarske komore Srbije meri otprilike brojem od 2000 mladih stručnjaka odlazi ili u nameri da ode iz ove zemlje. Iz svih tih razloga mislimo da je veoma bitno da javno progovorimo o tome i da i na ovaj način i na način pokretanja inicijative i održavanjem sastanaka sa ljudima koji se bave zdravstvenim politikama u zemlji Srbiji, pre svega to mislim na Ministarstvo zdravlja,
ukažemo na veliki problem, ukažemo na veliku i potencijalnu opasnost da nas kao potencijalne pacijente zajedno sa vama u skorom vremenu neće imati ko da leči, da je za jednu specijalizaciju potrebno najmanje 4 godine da je neko završi, a otprilike, onako kako se razgovara u stručnim krugovima, još 4 do 5 godina je potrebno da budete neko ko dostojno može da zameni kolegu koji je taj posao obavljao 30 godina. Evo, toliko za početak. Ja bih možda samo dodao da istovremeno imamo i jednu apsurdnu situaciju da imamo veliki broj nezapošljenih mladih lekara na birovu koji vapiju za poslom i vapiju za specijalizacijama, a imamo, već sada imamo deficit lekara, a imamo preteći veliki, veliki manjak i veliki problem u zdravstvenom sistemu Srbije. Ako mogu samo još nešto da kažem, ono što se takođe menja i o čemu se, bojim se, nije dovoljno vodilo računa, jeste da se nama, nažalost, promenila i starosna struktura stanovništva. U smislu da su Srbi i stanovništvo Srbije, ne samo Srbi, danas stariji nego što, u proseku stariji nego što su bili pre 10, 20 ili 30 godina. Starije stanovništvo ima i veće potrebe za zdravstvenom zaštitom. Sa druge strane, u današnje doba koliko god mi ne spadali u neke visoko tehnološke razvijene zemlje, ali ipak jesmo dovoljno, mlado i obrazovano stanovništvo očekuje drugačije i više standarde u pružanju zdravstvene zaštite. Kako ćemo mi to pomiriti sa ovim parama kojima raspolažemo za fond obaveznog zdravstvenog osiguranja? Vrlo interesantno pitanje, ali je to pitanje za državne organe. Sa našeg aspekta, čisto da znate, ono, u članstvu Lekarske komore Srbije otprilike je negde 90%, možda i neki procenat više, ali zbog Beograda situacija jeste malo drugačija, državnih lekara i da kažemo oko 10% privatnih lekara. Zašto sam ovo pomenuo? Svedoci smo svi sve češćih najava uključivanja privatnog sektora u zdravstveni sistem Srbije, protiv čega mi nemamo apsolutno ništa, ali očekujemo da taj potez bude dobro izbalansiran i organizovan u onom smislu da pare su te koje su. Ja ne verujem da će država izdvojiti iz budžeta dodatna sredstva u tom trenutku i vrlo je bitno da tim činom, odnosno tim nekim koracima, ne bude izazvano nezadovoljstvo lekara. Nema potrebe da vas podsjećam da lekari kao društveno odgovorna profesija zaista decenijama na uštrb sebe, vrlo često i svojih, da kažem, porodica, zaista imaju tu specifičnu društvenu odgovornost, tako da smo zaista prilično trpeljivi uvek jesmo za dogovor. Eto, znači, prilike da i odavde, danas iz Pirota, sutra iz nekog drugog mesta, apsolutno nije u toj meri bitno. Apelujemo na državne organe da nas uzmu ozbiljno, jer možemo biti i te kako korisni, a bojim se da bez Lekarske komore, kao što reče dr. Simić, teško da možemo doći do kvalitetnih rešenja za predloge novih zakona. 31.500, praktično od čega je ogromna većina aktivnih članova, znači ljudi koji rade kako u državnom, tako i u privatnom sektoru. Upravo to i jeste osnovni plan Lekarske komore i plan rada i upravnog odbora i nas na regionima. Znači, jednostavna je taktika, nešto što mora da se uradi na taj način. Pritisak na ministarstvo koji, ukoliko ne bude urodio plodom, preneće se i na vladu Republike Srbije. Ukoliko se i vlada bude oglušila o naše zahteve i predloge, nama je sledeća instanca odbor za zdravlje i porodicu Skupštine Srbije. Znači, dizanje svih ovih problema na najveći mogući nivo u državi. Ono što naše kolege takođe znaju, Lekarska komora Srbije nije sindikalno udruženje i u tom smislu se od Lekarske komore ne može očekivati organizovanje štrajka, pošto je vrlo često i vrlo popularno pitanje, pogotovo posle štrajka advokata i posle štrajka prosvetnih radnika. Znači, to se od komore lekarske ne može očekivati, ali se može očekivati jedan, uslovno rečeno, agresivni nastup prema državnim organima.
dr. Simić? Upravo to. Znači, ja sam tako i doživao svoju ulogu i zato smo ovde. Ovde mi smo došli da ispričamo sada jednu priču i da nas više nema. Ovde smo da, znači, pričamo sa vama, da prenesemo i na vas i na sve buduće i sadašnje glasače priču svih lekara. Kad ste pitali koliko je vas, ja mogu da vam kažem, danas je jedan broj, sutra je drugi broj. Radi se o tome da je ovo obavezna organizacija svih lekara. I tu ne postoji, znači, kogod želi da radi, kogod radi i obavlja zdravstvenu delatnost, on je član lekarske komore. Mi smo osnovani zakonom. Nas je država osnovala da dajemo dozvole za rad, tako je. A sa druge strane da organizovano učestvujemo, upravo ono što sam vam na početku ovog mog izlaganja rekao, mi smo osnovani zakonom i mi smo dužni da poštujemo zakon. S druge strane, mi moramo da učinimo sve, a saradnja sa medijima, saradnja sa našim dragim pacijentima i stvaranje jedne celine zajedno sa Srpskim lekarskim društvom i sindikatima treba da učini da se ova situacija promeni, a ona se može promeniti ako svi znamo šta hoćemo, a znamo šta svi hoćemo jer su bili praznici, pa smo mi sada posle tih praznika ili u toku praznika svi smo prvo jedni drugima čestitali da smo živi i zdravi. Znači, to je onaj prva stvar sa kojom se svi suočavamo. Pitanje šta ćemo mi uraditi i kako možemo da se ugledamo na advokate. Znate, advokata je broj toliki koliki jeste. Advokati, samo su advokati u sindikatu, odnosno u komori. Kad su prestali da rade advokati, ljudi su ostali živi, osuđeni ili neosuđeni. Kad su prestali da rade prosvetari, kad prestanu da rade prosvetari, deca će biti više ili manje obrazovana. Onog trenutka kad prestanu da rade lekari, radi se o dve osnovne stvari, plus ili minus. A to je ili ste živi ili niste više živi. Zato je to jedna vrlo osetljiva tema sa kojom mi želimo da upoznamo sve naše kolege, želimo da upoznamo javnost i želimo da upoznamo one koji donose zdravstvenu politiku. Možda ćemo se i mi u jednom trenutku pojaviti u Skupštini Republike Srbije i biti na onom tamo balkonu gde su sedeli advokati. Mi moramo da se trudimo da pacijentima bude dobro, a da istovremeno se izborimo za sve ove stvari da bi nama kao profesiji bilo dobro i da bi svima onima koji nas ovde gledaju ili slušaju mogli da kažemo kad je nama dobro, onda je dobro i vama i mi vodimo računa o svima nama, jer što bi rekao jedan moj stariji kolega, a ako ne bude novih lekara, onda ja mogu da radim do 100 godina. Ali ako radim do 100 godina, onda je velika verovatnoća da ću se i ja razboleti. A ko će mene da leči kad se ja budem razboleo? Znači, mi ovde i uvek nismo samo lekari, nego smo i pacijenti i tako ljudi treba da nas doživljavaju, ali smo istovremeno i ljudi koji pokušavaju da u jednoj zemlji sa malo pravila postave pravila struke, onda kad budemo postavili pravila struke, onda smo postavili sve, onda će početi sve samo od sebe da se rešava. Verovatno kao intelektualci znate zašto su advokati pobedili. Oni su pobedili zato što su imali strogu disciplinu. A strogu disciplinu su imali zato što je u statutu napisano da onaj ko ne poštuje odluke Skupštine advokatske komore, više neće biti advokat. To je zadnja instanca, znači to je statutarna mera. I to je jedini, možda u ovom trenutku, način. Ono što smo mi sad u ovom trenutku radili, recimo, evo to mogu da kažem, mi smo uputili Ministarstvo zdravlja zahtev da učestvujemo u radnoj grupi Ministarstva zdravlja za primarnu zdravstvenu zaštitu, gde nas nema. Odgovor je bio da nema potrebe da bude, jer su svi lekari. E pa ako su svi lekari u toj radnoj grupi, onda je upravni odbor pozvao sve te članove radne grupe na sledeću sednicu upravnog odbora, pa ćemo možda tako raditi i sa svim drugima, samo da vas upoznam, znači skoro sam gledao na sajtu Hrvatske lekarske komore, oni su imali pred novu godinu druženje i sastanak sa svim poslanicima koji su istovremeno lekari.
i vaša konstatacija je dobra. Znači, naši, moji dragi kolege, od kojih su neki moji prijatelji, a koji su u ovom trenutku imaju funkcije političke, moraju u svojim glavama da odvoje dve priče. Znači, jedno je struka, jedno je politika. Oni će uvek biti lekari i odlučili su se za lekarski poziv. A u ovom trenutku je možda u njihovim glavama preovladala politika, ali će se Lekarska komora svakako potruditi da im da mogućnost da budu i neko ko će unaprediti zdravstvo na ovoj zemlji.